Pomaže Bog, poštovani gledaoci televizije Hram. Ekipa televizije Hram nalazi se u eparhiji Kruševačkoj u Bošnjanu, u manastiru svetog apostola i evanđeliste Luke, koji posljednje dve decenije pod duhovnim rukovodstvom arhimandrita Alekseja doživljava svoj duhovni procvat i koji je postao prava živa crkva. Promislom Božijim i odlukom svetog arhijerejskog sabora na majskom zasedanju 2022. godine, visokoprepodobni arhimandrit Aleksej izabran je za episkopa Hvostanskog. Imamo čast da razgovaramo sa njim i u narednih 40 minuta pokušat ćemo da vas upoznamo sa duhovnim uzrastanjem i sa osnovnim životnim biografskim podacima visokoprepodobnog arhimandrita Alekseja izabranog episkopa Hvostanskog. Oče, pomaže Bog. Hvala vam što ste izdvojili vreme i blagoslovite. Bog vam pomagao, Bog blagoslovio, a vreme je naše. Moramo inače da ga krademo, da bude naše. Pa dobro nam došli. Bolje vas našli. Oče, jedna od svetotačkih pouka kaže da nema većeg blaženstva voleti Hrista i biti voljen od Hrista. Po vama, iz vašeg višedecenijskog duhovnog opita, da li čovek 21. veka razmišlja o Vaskrslom Gospodu i da li razmišlja o životu kako nalaže Sveto Evanđelje? Pa, svi dobro znamo da je Hristos Gospod ljubav i da On nas ljubi, da ljubi sve što je stvorio. A da li mi uzvraćamo na njegovu ljubav, to je već drugo pitanje. To i lično govorim. Pomenuću prepodobnog starca Gavrila Gruzinskog, jer sam nedavno bio na poklonjenje gruzinskim svetinjama, gde on u svom zaveštanju kaže: Hristos je Gospod ljubav, celog života trudio sam se da imam ljubavi prema Bogu i bližnjem, ali sam ubeđen da odlazim bez ljubavi. E, kad je on to tako rekao za sebe, koji je bio svetitelj za života, šta ja onda mogu da kažem? S tim problemom svojim, naravno, ja svih ovih 55 godina živim. Imam osjećaj da zaista nemam dovoljno ljubavi prema Bogu, a ako nemamo ljubavi prema Bogu, nemamo ni prema bližnjem. I to je ta problematika, mislim da će me, kao i starca Gavrila, što je mučilo i mene, mučiti do kraja života. Ali se nadam u njegovu milost, jer je milost energija ljubavi, ne može da bude ljubav bez milosti i milost bez ljubavi, da će njegova milost pokriti moje nedostatke. I nedostatke današnjeg čoveka, čoveka 21. veka, kako pomenuste, jer čovek 21. veka zaista treba da se osloni na milost Božiju. Jer pomanjka upravo naša ljubav prema Gospodu i našem Stvoritelju, koja treba da bude glavna. Da sve drugo zaboravimo, a da ljubav bude ta koja nas poput sunca greje. Kako kaže Sveti Vladika Nikolaj, kad bi sunce čekalo da ljudi zasluže da ih greje, nikad ih ne bi ugrejalo. Nego sunce greje jednako i dobre i zle. Tako i Gospod ljubi nas podjednako, bez obzira koliko mi njega ljubili ili ne ljubili. Ali je u tome jeste naš problem, nedostatak naše ljubavi prema Gospodu i moje lično. Ali treba da težimo ka tom savršenstvu, jer ljubav je savršenstvo, jer tako ćemo se jedino nazvati sinovi Svevišnjega. To se od nas traži. A koliko ćemo da postignemo, to je druga stvar. Ali važno je da to želimo i da se trudimo. Tako da za čoveka 21. veka je to veliki izazov, jer kao da je uhvaćen u zamku.
u zamku tog brzog načina života. Da se samo negde trči i juri, što je čudilo i Malog princa. Ja sam čitao kao dečak Malog princa i mnogo volim tu knjigu, gde se on čudio kud to ljudi žure. A ne treba žuriti. Mi danas svi žurimo, jer ja pripadam čoveku 21. veka i uhvatim sebe da žurim. Svi žurimo nekuda. Bilo da su to letovanja, bilo da su to neki planovi oko izgradnje, planovi da ćemo živeti maltene 1000 godina na ovoj zemljici, da ćemo postići to i to, bilo u materijalnom, bilo u nekom drugom, pa čak i u duhovnom smislu. I tu se hvatamo u zamku, dostićemo duhovni nivo, kako se neki izražavaju, ali u svemu tome je zamka onog neprijatelja roda ljudskog, za koga kaže sveti Isak Sirijski, pa i njega treba voleti. Zamislite, kaže, nekoga koji je živio u svetlosti Božije da je tako nisko pao. Kako li je tek njemu? Tako, mi se hvatamo u tu zamku, a Gospod od nas traži samo jedno. A to je da ljubimo brata svoga i da ljubimo Gospoda. I da naš život u tome prolazi, a u stvari ne prolazi, nego se stiče i nadgrađuje sve do savršenstva, do zajednice Svete Trojice. Eto, to je ta problematika kojom se ja srećem, jer ovde dolaze ljudi, ti koji zaista žure i imaju problem oko tog sticanja. I ja se trudim nekako da zaustavim i njih i sebe, da bar liturgiju shvate pravilno, da ne treba žuriti, da je liturgija parče neba na zemlji, da shvatimo da nas liturgija uvodi u Carstvo Božije, u tu bezgraničnu Božiju ljubav. Jer liturgija jeste to blagodarenje, ta bezgranična Božja ljubav i njeno projavljenje. Oče, kada govorimo o vašim biografskim podacima, osnovnim, 1967. godine, na Vidovdan, u svojoj 12. godini, vođeni promislom Božijim, vi dolazite u manastir Visoke Dečane, gde postajete manastirski đak za vreme blaženopočivšeg arhimandrita Makarija, igumana tadašnjeg. Pa zamolit ću vas ukratko da pojasnite našim gledaocima i slikovito ih upoznate sa tada životom i periodom vašeg odrastanja. Čudna su to vremena. Zato što to je sve negde u meni, ja to sve pamtim. Ponekad mislim da je 55 godina prošlo kao tren, a nekad mislim da je to veoma dug period, kad malo zađem kroz taj život, kroz period tog života. Pa moram da kažem da ja sam voleo te godine. To su godine, može se reći, našeg siromaštva, mislim, materijalnog. Vreme komunizma. Znalo se, ovaj je komunista, ovaj nije. I tako. Tako smo živeli. I eto, ja sam zaista promislom Božim, kako rekao ste, rešio da idem u manastir. I pešice na Vidovdan, i ne znajući kakve veze ima Vidovdan sa svetim knezom Lazarom, ali moj san je imao te veze. I 18 kilometara preko šiptarskih sela, i sad znam kako se zovu, sa majkom sam doputovao u Dečane. U vreme pomena kosovskim junacima, pošto i postoji jedna grobnica, koja je knjeginja Milica prenela 1397. u manastir. Manastir Dečani ja sam još kao mnogo manje poznavao. Iz kog razloga? Jer preko brda je čuveno selo Loćani, gde mi je majka rođena i ona je bila, može se reći, zaljubljena u manastir Dečani. Verovatno sam tu i došao zbog ne negde drugo, nego tu. Tako da sam ja dolazio za Veliku Gospojinu jedno dva puta kao dečačić sa rodbinom.
jer moji ujaci su živeli u tom selu. Babu i dedu nisam upamtio, ali sam odlazio, tako da Dečani su za mene uvijek bili nešto veličanstveno, nešto što dodiruje nebo. Jeste da dodiruje nebo. Taj raskoš, one plastike, mermerne, to je za mene bilo nešto nestvarno, nešto što, što me uvodilo u bajku. I eto, ja sam došao u taj manastir i ostvarila se moja bajka. Došao sam na Vidovdan i ostao. Otac Makarije nije bio tu, bio otac Justin, on se vratio posle 3 dana, bio sam privremeno primljen za đaka. Bilo je to teško vreme, primiti neko koji nije punoletan, to je bilo prosto nemoguće ako roditelji ne potpišu. I pored toga, bilo je takvih napada na oca Makarija, da su dolazili i po celu noć pili u manastiru, znate. I onda ujutru su odlazili, kako su odlazili, a otac Makarija ostaje otrezan, jer imao jedan bokal veliki pored nogara od stola i on je sipao svoje vino tu. Ali su odlazili i tako došlo vreme na neki način. Ja sam nastavio školovanje i tu su se malo umirili. I eto, od đaka postao sam iskušeni, posle došao vladika Pavle, ja ga tako uvek. I govorim o njemu kao vladici, jer ga ja znam kao vladiku Pavla, potom je Blažen Bošnjački patrijarha srpskog. I on je došao, upoznao me, ja sam bio Milomir za sve njih. I tako sam rastao u manastiru, brinući o svim poslušanjima koja su bila vezana za ceo manastir, pošto je nas i tamo bilo malo. I nije bilo poslušanje za koje ću ja biti vezan i za to odgovaram. Ne. Kod nas se razvio duh brige za celokupni manastir. I tako smo rasli mi nas nekoliko đaka, isteranih bogoslova, kazat ću da su to bili posle mnogo dobri sveštenici. I eto, posle sam postao đak, upisao sam i monašku školu, tu sam upoznao vladiku Irineja, bio mi je sada bački, bio je meni upravnik, razredni starešina. I nekako prvi ti koraci ka duhovnom zrastanju su vezani za njega. I tu sam uvek blagodaran. Posle se moj život prepliče sa njegovim i tako. Viđali smo se više puta u zadnje vreme, pa i ne, tako je njegove obaveze i moje obaveze. Eto, sad smo se ponovo videli i to je dobro obnoviti to naše, kada je on sam rekao, kaže, znaš ti koliko se mi godina poznajemo, nek čuju ovi, preko samo 55. No dobro, moje iskušeništvo je trajalo 8 godina. Ja sam upisao i bogosloviju, završio 8-godišnju školu tu u blizini, monašku i bogosloviju Prizrenu. U vreme, naravno, vanredno, manastir nije trpeo da se odsustvuje. Tako sam završio vojni rok, 14 meseci, u Ilirskoj Bistrici, došao u Postojnu, ja sam me odmah prebacili tamo. I posle vojnog roka došlo je i do monašenja. Ali moj prvi susret sa Svetom Gorom je bio kad mi je bilo samo 15 godina. Eto, tu smo došli sada. To je doba iskušeništa. Monašenje 1975. u oči Svetog Stefana Dečanskog ili ti Svetog Mrate u narodu, poznatijeg titorske slave manastira Visoki Dečani, zamonašani ste rukom blaženopočivšeg potonjeg tada, odnosno blaženopočivšeg patrijarha Pavla, ali tada vladike Pavla, pa možete li iz ove vremenske distance, s obzirom da to je ujedno velika čast i blagoslov, ispostavit će se, a i velika odgovornost, upoznati naše gledaoce sa nekim bitnim duhovnim poukama koje ste upamtili od blaženopočivšeg patrijarha Pavla. Da. Pav, znate, on je bio mlađi, jači. Bio je strog, bio je pravedan. Mi smo se njega svi nekako pomalo i plašili. Zato što je zaista tražio red i odgovornost prema manastirskom životu. On je dolazio s vremena na vreme, nenajavljen. I
Tu je ostajao jednu noć do dve noći i uvek nas je nečemu poučavao. Bilo kako, ili šetnjom kroz naše imanje, kroz naše voćnjake, uvek me je vodio. A najčešće sam ga ja pratio do Dečana da bi dočekao autobus iz Peći za Prizren. I to je uvek koristio da mi govori o tome kako shvatiti monaški život. On je bio asketa, to mi dobro znamo, dok mi nismo baš mogli mnogo da ga pratimo. On je razumeo da mi imamo velike obaveze, veliki narod. To je čudno vreme opstajanja, znate, trebalo se tu snalaziti, ali je poštovao našu slobodu kad je bilo negde da malo više iskoristimo slobodu nego što treba, onda je znao uvek i da opomene. Tako da sam se ja usudio da nekoliko njegovih anegdota i opaski opišem u tim mojim nekim knjigama, Dečanske priče, Susreti sa starcima, priče iz Nezaborava, ima Vladike Pavla u nekoliko priča, onaka kako sam ga ja upoznao. I drago mi je što ja ništa od toga nisam zaboravio. Tako da, prosto, ne postoji distanca iz 67. godine do 2022. godine. To je nešto što u meni, što je utkano, sadržaj života je ostao tako jak da često se čude ovde kad ja krenem da pričam o tim događajima, kako ja to sve pamtim. Pa pamtim, jer sam sve to doživao i to... Znači, da ne bi bio dobar doživljaj, da sam ja to zaboravio. I ništa od toga nisam zaboravio. Recimo, ja sam od njega naučio kako da jedem jabuku i dan danas ja tako jedem. A on me naučio ako je prskana kako, ako nije prskana kako. A naučio me da ne sme svetlo u manastiru da gori nepotrebno. I ja često ovde mislio i moji da sam ja cicija, kad jednostavno to ne dozvoljavam. Da voda, iako je imamo, ne sme da teče nepotrebno. Tako da mnogo volim što sam dosta toga naučio od njega. A to su te godine kad se upija kao sunđer, ili naučite dobro ili nešto drugo. Ja sam imao tu sreću da to vreme ipak iskoristim, da vidim ljude od kojih će naučiti nešto dobro. Nakon 6 ili 7 godina, 1981. godine, blagoslovom tadašnjeg episkopa odlazite u manastir Hilandar, a potom ćete kasnije boraviti u Svetoj zemlji, u Vitlejemu, 4,5, skoro 5 godina. Pa taj životni period u vašem duhovnom uzrastanju, šta donosi i kako sagledavate razliku pravoslavlja iz perspektive tada mladog učenika u Dečanima i nakon decenije u Svetoj zemlji, odnosno Svetoj gori? Pa ovako, moj kontakt sa Svetom Gorom je, kao što rekao, od 72. godine, kao 15-godišnjak. Bio sam drugi razred bogoslovije, a sa maturantima sam prvi put bio, sa sada blaženo počivšim patrijarhom Irinejem. Sve su blaženo počivše, sve počivše, o kojima pričam. Znači, već dugo živim. Tako da, ljubav moja prema Svetoj Gori je od tog prvog momenta. I onda, mislim da je Vladika Pavle osetio to, da ja nekako, da me vuče Sveta Gora, da volim Svetu Goru. Imao sam od njega blagoslov, čim sam došao iz vojske, da odlazim u toku časnog posta u Hilandar. Ja sam to zaista koristio. I to je sve trajalo, znači, ranije nego od 81. Od 81. je bilo nešto ozbiljnije. Ali do 83. godine, tad sam otišao decembra meseca, vladika blaženo počivše, Žički Hrizostom, inače Hilandarac i Dečanac, bio je protos te godine i zahvaljujući njemu ja sam ostao sve do Vidovdana. Jer njemu isticalo je vreme protatstva i on je bio u Kareji
i volio da budem tu da mu sređujem svetačnik. Bilo je, nije bilo kao sada, morali neki kartončići da se slažu i to sve mnogo dugo trajalo. I tako da sam bio ja sa njim sve to vreme. Vladika Pavle je blagoslovio, bio je rekao do Vaskrsa, onda mi je produžio. Eto, u tom produženju 84. godine ja sam sa jednom grupom se uputio u Svetu Goru, do duše bez blagoslova, koji sam naknadno posle dobio i ostao sam bez malo 5 godina. Bez malo, u Svetoj zemlji. A u Svetoj Gori to je bio taj... Ti susreti sa starcima koji su upisani u knjizi, tu je početak, znate. 76. godine sreo sam starca Porfirija 2 puta, zahvaljujući vladici Irineju Bačkom, pa sam sreo starca Pajsija, njega 3 puta, boraveći sa vladikom, odnosno protom, protosom, ocem Hrizostomom u Kareji. I to su ti moji susreti koji su, iako nisam još tada mnogo što šta razumevao, grčki slabo, samo prisustvo tih ljudi na mene je ostavljalo jedan pozitivan trag. Nešto što mi je pomagalo da malo, kako je rekao moj baćuška Ignjatije, o kome će biti reči verovatno, kad mi je govorio da će doći vreme kad ćeš morati sam da veslaš. A dotle, to su ti bili susreti koji su mi pomagali da malo ja uzrastam, da očvrstnem, da moji vidici budu širi, ali da budu kako treba i da idu u vertikalu, naravno. Eto, to je to vreme boravka u Svetoj Gori. Počeo od starca Nikanora, koji leži u Australiji, oca Grigorija koji se upokojio u Svetoj zemlji. To su sve bili divni ljudi. Svako je mogao da bude patrijarh po pojavi njegovoj. Znate, tad je bilo oko 12 kaluđara u Hilandaru, a mislili ste da ih 50, toliko su znali da vas nekako prigrle, da se pojave, da popričaju sa vama. Eto, to su ti momenti koji su neizbrisivi u mom životu. Oče, tema kojom ste se bavili na postdiplomskim studijama jeste hilandarski monasi od 1200. do 1346. godine. Pa shodno toj temi i vašem životu, tamo voleo bih da naše gledaoce upoznate slikovito sa detaljima vremena provedenog na Svetoj Gori. Pa evo, ja nisam znao koja će mi tema biti. Sam profesor, sada i on je pokojni, Ioannis Trnanidis, profesor istorije za slovenske narode i crkve, na Solunskom univerzitetu Aristotelovo. On je sam dodelio meni tu temu, što mi je bilo veoma drago, s obzirom da on nije znao da sam ja od svoje 15. godine povremeno odlazio u Svetu Goru, a bilo je vremena kad sam bio i u monahologiju, znači ja sam zvanično hilandarac, zvanično svetogorac. I tako sam krenuo da pišem o hilandarskim igumanima, koji su monasima, koji su bili u prvi srpske crkve. I to je bilo jedno svojevrsno upoznavanje sa tim svetim ljudima, jer zahvaljujući toj temi koju sam uspešno odbranio, nastala je jedna dobra knjiga na grčkom i na srpskom koju je Hilandar štampao. I kada je ustanovljen praznik prepodobni Hilandarci, živopisana je ikona iz te knjige. Znači, čitajući život tih monaha, živopisana je knjiga, ikona. I to mi je drago da nešto se ipak odradilo kako treba. Tako da Sveta Gora je nešto što je za mene veoma važno. I prosto je ona bila kao predverje mog boravka u Svetoj zemlji. Zato sam ja posle Svetu zemlju nekako mnogo jače prihvatio, shvatio i danas je Sveta zemlja meni veoma draga. Rado odlazim. Meni je pre 4 godine kad sam bio u Svetoj zemlji divno bilo čuti od mitropolita Metodija sa Krfa i rodom, koji je bio iguman tada kad sam bio arhimandrit. On je bio iguman u Vitlejemu.
kad je pred patrijarhom rekao, evo Srbina koga se rado sećamo, znate, to su ipak godine prošle. I to je lepo čuti, zato ja rado se vraćam u svetu zemlju. Ali sam poslušao blagoslov starca Ignjatija, Rusa, koga sam tamo upoznao Hevronu, od koga sam primio malu shimu, da poklapa se njegov blagoslov sa blagoslovom patrijarha Pavla, blaženopočivšeg, da budem u svetoj zemlji dokle Bogu bude ugodno. Ali da se vratim u svoj narod. I eto, vratio sam se, pa sada da nastavimo dalje. Dolazi vreme kada sa blagoslovom crkve se vraćate ponovo, ako se ne varam, na Kosovo i Metohiju 1989. godine. Kako dolazi do toga i šta zatičete u duhovnom pogledu 1989. vrativši se? Pa, taj život u svetoj zemlji protekao je zaista, kako je i napisao vladika Pavle, da budem tamo dok je Bogu da je ugodno, ali da ne zaboravim da se vratim u svoju zemlju. I eto, ja sam ispoštovao taj blagoslov. Tamo sam upoznao starca Ignjatija, oca Grigorija, koga sam već poznao u Hilandaru. To su mi bile glavne potpore u svetoj zemlji. A onda 89. godine, po povratku, znači ponovo u manastir Dečan. I to je vreme kada je bila proslava šestogodišnjice Kosovske bitke. Imao sam tu sreću i čast da učestvujem u nošenju svetog kneza Lazara na Gazimestanu, u Gračanici. Nekako odmah sam ušao u vatru. I eto, bio sam u Dečanima sve do našeg odlaska iz Dečana 1991. godine. Gde tada odlazite? Otišao sam u Vranjsku eparhiju. Bio sam nepune dve godine. Čak sam bio igumen manastira Svetog Prohora. Ali pitanje Prohora je bilo tako za mene. Ja imam problem sa konfliktnih situacijama, ne mogu baš da se nosim. I jednostavno sam poželeo da odem. I prešao sam u Nišku eparhiju, a kako sam još, moram da se vratim malo, kad je postao naš vladika patrijarh, tad mi je dao blagoslov da ide na postdiplomske studije. Trebalo da idem u Atinu, ali po savetu vladike Irineja Bačkog otišao sam u Solun. I počeo sam dosta dobro da napredujem, ali onda su mi ukinute postdiplomske studije dolaskom i novog bratstva u manastir i novog episkopa. I to je uslovilo posle nekom prazninom u meni što nisam završio. I kad sam došao u Nišku eparhiju, opet sam došao u manastir nesređen. Zavod je krenuo da ruši kuću negde krajem oktobra s namerom da ćemo se useliti krajem novembra. Toga nije bilo ništa, naravno. I ja sa svojim iskušenicima odem iz manastira i kažem to vladici Irineju tada, sa potonjem po blaženopočivšem patrijarhu. I on meni blagoslovi da nastavim postdiplomske studije. Tako da ja sam 97. se vratio u Solun. I tu sam bio do 2002. godine. Naravno, svo slobodno vreme je bivalo u Hilandaru i to je za mene mnogo značilo, ali sam uspeo da odbranim magistarski rad, da svu pomoć koja je trebala iz Mitropolije Solunske meni je poverena, dovukao sam u Srbiju u vreme bombardovanja i potom. I posle toga trebalo je rešiti svoje pitanje gde, šta i kako. I eto, 2002. godine, na jedan način interesantan, ja sam došao ovde u mesto koje nisam pre toga ni video, a moram da vam kažem, ni čuo. I evo, u njemu provodim 20 godina. Možete li podeliti sa našim gledaocima taj istorijski moment kada vi dolazite 2002. u tada opustili manastir Svetog Apostola i Evanđeliste Luke? Evo sada vidimo da je ovaj manastir, Bogu hvala i vašim zalaganjem i duhovnim trudom, jedna živa crkva koja svakog praznika nedelje okuplja više stotina
ljudi i svedoci smo da se u ovom manastiru vašim duhovnim staranjem i promislom Božijim nalazi nekoliko svetinja, pa bih voleo da upoznate naše gledaoce od vašeg dolaska do dana današnjeg, ukratko koliko na vreme dozvolja. Pa eto, trebalo je vratiti se iz Grčke, a naravno u Nišku eparhiju da i pripadam. Međutim, u to vreme je došao vladika Jovan Šumadijski, vratio se iz Amerike, dobio eparhiju Šumadijsku. I pošto nisam bio na njegovom ustoličenju, negde 11 dana je prošlo od tog momenta, čuli smo se telefonom da ja dođem u Kragujevac, da mu čestita, međutim u zadnjem momentu, negde to je bilo 8.-9. kaže, e pa ja uskoro dolazim, gde si, ja kažem, u Kruševcu, u roditeljskoj kući, sad tu sam kod... Pošto moja sestra iskušenica bila u Naupari, ona je došla kući, tako da smo se tu videli. Kaže, pa ja u blizini služim, u Orašju, na usekovanje. Ako hoćeš, dođi tamo ili dođi u Kragujevac. Ajde ja, tu mi malo bliže, i tako smo se tu videli. I on kaže, moram da posetim jedan manastir na rubu eparhije, Svetog Luke, koji je započet da se obnavlja negde 92. godine, a već je zapusteo. I tako smo došli ovde zajedno. Bio je predsednik opštine, namesnik i sveštenik iz sela i nešto naroda. Crkva od silikatne cigle, hrast moćan, ispod njega na blokovima daska na kojoj smo mi seli. Eto, to je bilo sve što sam mogao da vam kažem da smo zatekli ovde. I neko je rekao da je to zadužbina Svetog Kneza Lazara i meni nešto čudno tu zaigralo. Baš zaigralo srce i ja kažem, vladici, meni se ovde sviđa. A on kaže, pa nemoj da si igraš glavom, ja imam i drugih manastira koje još ne znam koje imam. A ja kažem opet da zaista mi se tu dopada. I on onako u polu šali kaže, ima, evo vam kaže iguman ovde. I oni se onako svi začudili, posle sam se ja malo čudio tome svemu. Ali uglavnom, tog momenta, 2002. godine, osekovanje, rešio sam da dođem ovde. Vratio sam se u Grčku da pokupim stvari, a oni su se potrudili u konako koji je započet da završe dve sobe, koliko toliko, da imamo gde da uđemo. I bukvalno, današnji dan je 2020. godina, kako smo sestra i ja i jedan bogoslov došli ovde i uselili se, može se reći, u ništa. Mesna zajednica je slavila te godine slavu Svetog Luke i oni su ovde postavili šator, upravo gde smo mi sada. Tu je bio šut. I tu je proslavljena slava u to vreme. Umeđu vremenu je vladika Jovan zvao Irineja da da blagoslov da ja prihvatim manastir. Tako da sam ja u šatoru postavljen na leasing za igumana 3 godine. Tek sam poslije dobio otpust, znate. I eto, naravno, ja sam posle to, kad sam ja to tako brzo pleto rešio na neki način, otišao kod starca Tadeja koji se nalazio već u privatnoj kući u Vojvodini i tu i završio svoj život i pitao ga za blagoslov, pošto smo se znali i od ranije. I on mi je rekao da je ovde mesto sveto, da se hoda po grobovima mučenika i ako izdržim do Đurđevdana, počet će obnova. I stvarno, teško je bilo. Teško, ne mogu da vam opišem kako je teško bilo. Zato što su razna proročanstva nerealna i realna vezana za ovaj manastir i onda čovjek mora da bude oprezan. Ne zna o čemu se radi, šta se događa. Ja sam to video, ali bilo je teško, no shvatio sam da će nešto ipak da se dogodi. Tako je krenula obnova u stvari 2003. 2002. godine jedno smo prezimili zimu. I krenuli smo, počele su da se prvo došla ikona Mirotočiva Svetog Luke, zahvaljujući ocu Gavrilu iz Lepavine, iz Nemačke, odnosno zahvaljujući vladici Marku iz Zarubežne Ruske crkve iz Minhena. Već 23. godine došla ikona ovde, zatim su počele da se nižu druge ikone, Mlekopitateljnica na današnji dan, 2008. pa iza toga
krenule su druge, Vladimirska nešto ranije, pa Trojeručica 15. godine. Počeli smo da zidamo zvonik, jedan, drugi, treći, crkvu, jednu, drugu, treću. A ikona Svetog Luke je nastavila da mirotoči ovde. Onda je počela ikona Svetog Carevića, moja monaška ikona koju sam uneo u crkvu da ne stoji u mojoj sobi. Ona je krenula tako da mirotoči kad i Svetog Luke. I tako to se događa jedno 4-5 puta godišnje. I to nam je davalo snagu. I eto, posle su počele da dolaze mošti. A pre 10 godina su nam došle mošti iz Svetog Jovana Rusa i interesantno je, razvili smo njegov kult mnogo jače nego Svetog Luke. Mi oko 200 kolača sečemo 9. juna. I velika čuda čini ovde. To imamo pisana svedočanstva, zaista se ovako mi radojmo što se on doselio kod nas blagodatno. I to nam daje snage. Počeo je narod da se pojavljuje već sledeće godine i sad je to postajala je potreba da krenemo da zidamo veliki hram. Jer mali koji je primao oko 60 do 70 ljudi, postoje premali. 27 stepeni je bilo ispod nule jedne zime, narod stoji na polju. I onda vladika David, kad je došla Trojeručica, kaže da se krene. Pa reko, čime? Kaže, kad čovek krene, Bog pomaže. I zaista, kad smo mi za godinu dana, od jednog Svetog Luke do drugog, služili u pokrivenoj crkvi, koja nije mala, 31 metar sa 15, visoka je 18 metara bez krsta. I čudesna crkva, prelepa odranja. I sve je to udovičina lepta, mi nemamo ktitore. Običan narod odvaja i daje za ovde. Evo sad mi zidamo zvonik čudesne i visine i lepote, opet narod skuplja. Nemamo donato, nemamo ktitora za zvonik. I eto, nanizalo se 12 zvona manastirima, čuju se 17 km, na skitu 4, ovamo ima 8, na velikom zvoniku, crkvu u njemu Svetih Careva, jedinstvena do nedavno u svetu, sad se zida jedna je caru Lazaru i caru Nikolaju Romanovu i u Petrogradu, kod Petrograda, ali mi smo prvi 2006. osveštana. Svih svetih ovde je osveštana povodne 200 godišnjice Varvarinske bitke, jer je drugi manastir uništen upravo u vreme Varvarinske bitke. I ovo je treća obnova za koju se nadamo da će biti uspešna do drugog dolaska gospodnjeg, da neće više rušiti, jer smo na raskršću. I eto, narod dolazi na kraju jedan čudesan događaj za nas, a to je dolazak ruskog carskog zvona. A stara stade je nekako dao taj blagoslov i, moram da vam priznam, ja nisam nešto mnogo verovao da će doći rusko carsko zvono u manastir, da čuje grad Kruševac i srpski narod, da ne skreće sa puta pravoslavlja. I jednog dana pojaviše se dobrotom našeg jednog brata, jedna porodica ruska iz Sankt Peterburga. Mi smo i primili. Ja u jednom momentu pričam o tome i kažem da imamo cara Baćušku, bilo bi i zvona. A pošto car je Baćuški njet, njet Nikola, kada tako ja njima rekao na ruskom, i onda su oni posle otišli i jedno dana javlja se neko, daj da im na ruskom napišemo o čemu se radi, tako je krenulo. I evo za godinu i po dana, nama je pre jedno mesec i po dana stiglo zvono ovde. Maja 2022. godine počastovani ste i blagosloveni da, ako Bog da, 13. novembra bit ćete hirotonisani u hramu Svetog Save za episkopa sa titulom episkop Hvostanski. Pa zamolit ću vas ukratko, s obzirom da smo ograničeni vremenski, da istaknete ličnosti koje su u vašem duhovnom uzrastanju ostavile duhovni trag. Pa evo, kad je već tako, moram da vam kažem, što se tiče izbora, ja se nisam tome nadao. Jednom je pomenuo naš vladika da ima nameru da me predloži.
A ja sam već u godinama i navikao sam na jedan način života i moram da vam priznam, izbor me je uplašio. Ne zato što to nije nešto najveće što se čovjeku nudi pod nebeskom kapom, jeste episkopski čin. Ali strah u isto vreme da ja ne mogu odgovoriti onako kako to treba, to moram da vam priznam, pritiska me. Ali s obzirom da je Sveti Sabor tako odlučio, ja prihvatam, u nemoći se pokazuje sila Božija i ja verujem da će blagodat da čini onako kako to blagodat zna da čini. I ja se povinjavam, svakako. Biću, to je jedno poslušanje koje ja prihvatam. A duhovno uzrastanje ovde, ja verujem da će da se nastavi. I za narod koji dolazi, jer bratstvo je ipak, moram da priznam, moje. Vladika David to zna i jednostavno je prihvatio da to tako bude. Ostaje naša veza, a što se tiče eparhije Hvostanske, mi svi znamo da je ona samo titularna. Hvostu kao Hvostnom danas, to je deo oblasti u Metohiji sa gradovima istokom i grad Peć, da postoji samo jedna stanica železnička pre ulaza u grad Peć na kojoj piše Hvosno i ne postoji ništa više. Mala Studenica, gde je bilo sedište hvostanskih episkopa i mitropolita, koliko čujem da više ni kamen na kamenu ne postoji, sve su povadili da zidaju kuće, to je vrelo je bilo čisto šiptarsko još u vreme mog života u manastiru Dečani. Ali to je bila veličanstvena građevina na bazilici 6. veka, znači bilo sedište episkopije još u vreme Vizantije tu, baš na tom mestu. Hvostanska eparhija je dala, znači tu je stolovalo 17 episkopa i mitropolita do 1381. episkopija, zatim mitropolija. Sve do 1635. pominje se zadnji mitropolit Viktor Seoba Srba i ona se gasi, manastir ruše. I eto, to je Hvostanska eparhija, ali uvek je Hvostanski episkop vikarni pomoćnik njegove svetosti, pa to je to i moja titula i nadam se da ću biti dovoljno odgovoran da odgovorim na taj poziv za koji verujem da nije lak, a u isto vreme uvek, kao što rekao, strah, da li ću ja jednostavno biti taj od koga se to i očekuje da bude sve kako treba. Vi ste rođeni, odrasli na srpskom Kosovu i Metohiji, zatim ste po poslušanju crkve otišli, pa se vraćate 1989. Iz vaše perspektive, kao ovog momenta visokoprepodobnog arhimandrita, koji za sobom ima kako duhovne plodove, tako i mnoge druge iza sebe, ako Bog da, bit ćete i episkop uskoro, pa po vama, kako naš narod treba da gleda trenutno na Kosovo i Metohiju s obzirom na problem koji je nastao i kako da se postavimo u ovoj vrlo teškoj situaciji? Pa evo, s obzirom da sam rođen u Hvosnu, jer to je Hvosno je baš ta oblast gde sam i ja rođen, na jedno 12 km istočno od Peći, a sama Mala Studenica je severno od Peći 20 km, to je ta oblast. Nedavno me je pitao naš patrijar, gospodin Porfirije, kako ja mislim, da li je mogao suživot da bude sa Šiptarima. Ja sam rekao da u vreme moje zaista mogao. I mi smo sarađivali sa njima, imali smo prijatelje. No, onda se nešto naglo promenilo. Prosto je naređeno da ne sme više tako da bude. Sad je to sve drugačije, svakako. Ja sam živao u to vreme kad smo bili baš nezaštićeni. I od naših, i od njihovih. Znate, to je istina bilo. Mi smo bili baksuzi za jedne i za druge. Sad, hvala Bogu, monasi su zaštićeni bar u zidinama manastira. E sad, taj odnos prema tom našem problemu, našoj toj svetinji, našem Jerusalimu, ja lično mislim da srpski
narod ne sme da zaboravi Kosovo. Ne sme da zaboravi Metohiju. To su naše svetinje iz kojih treba da se napajamo. Jer bez tih svetinja kao da nemamo korene, znate, pogotovo duhovne. I ja lično mislim da u srcima našeg naroda to kandilo nije ugašeno kad se kaže Kosovo i Metohija. Da ipak ostaje to da je to naš Jerusalim. I ja tvrdim da jeste. Govoreći o Kosovu, s obzirom da dolazimo do kraja ovog razgovora, svetotačka pouka kaže ako sveblagi Gospod dopusti nekome tugu, vrlo verovatno da u tom što je dopustio tugu postoji nešto i što je radosno i što je dušekorisno. Pa gledajući iz perspektive ogrehovljenog čoveka današnjice, to je malo paradoksalno. I kako bi vi pojasnili te svetotačke reči našim gledaocima, a usput da vas zamolim za jedan duhovni savjet kako da svi oni koji imaju neku tezgobu bilo kakve vrste i tugu, kako da je prevaziđu na koji način uz pomoć pravoslavlja? Pa, ovako, tegoba i tuga, ako ne prelaze u očajanje, one su vrlo spasonosne za nas. Gospod to dopusta da bi nas izlečio od egoizma, da nas izleči od duhovne hladnoće, da nas izleči od želje da možemo sve sami da učinimo. Često mi razmišljamo o tome da smo dovoljno jaki, da možemo puno toga da uradimo. A čovek sam, kad kaže za sebe da je jak, on je veoma slab. A kad prizna da je slab, on priziva Gospoda u pomoć i onda je veoma jak. E, u tom slučaju, kad čovek oseti da je jak sam po sebi, misleći da je tako, i udari glavom o zid, onda shvati da je negde omašio, nije mu se ispunila želja. Povređen mu je egoizam i onda se ipak seti Gospoda. To je ta tuga koju Gospod dopusta na čoveka da oseti da je upravo zaista sam dok ne prizove Gospoda u pomoć. I to je za sve nas se upućuje. Svi tako moramo da razmišljamo. Drugačije ne možemo. A mi sami ne možemo ništa da uradimo. A to nam se sve dopušta, jer znamo da sve biva po volji Božjoj ili po dopuštenju, zato što skrećemo sa puta. Skrećemo sa puta onoga koga je Hristos proputio. Jer on je pronao krst svoj, a mi treba da nosimo svoj, ne Hristo, Hristov je težak. I zato padamo često u tugu, malo je teže da kažemo uninije, mrzovolju, duhovnu hladnoću. I tu je najbitnije da čovek zavapi Gospodu, Gospode, pomagaj, davim se, kao apostol Petar, u talasima. Jer mi zaista upadamo u takve talase iz koje ne možemo bez Božje pomoći da izađemo. Van pameti je da čovjek misli da će sam izaći ako mu neko ne pruži ruku. A ko može da pruži drugi ruku do samoga Gospoda? I eto, oni koji uhvati tuga, da ne očajavaju, to je broj jedan, a drugo, da ne zaborave Gospoda. Jer ako zaborave Gospoda, upašće u sve veću tugu koja vodi u očajanje. Očajanje nas vodi u samouništenje. A mi smo pozvani da živimo u radosti Gospodnjoj, da živimo u radosti i u svetlosti Svete Trojice, u toj sveštenoj zajednici. Eto, tako ćemo se izlečiti od tuge. To je ta naša nada. Saobrazno, Oče, blagoslovu i poslušanju, voleo bih da ukratko posavjetujete sve naše gledaoce šta je poslušanje, šta je blagoslov, koliko je značajno poslušanje da bi svi mogli da primene vaše reči u poslu u kome god se nalaze, da li je to prodavac, prodavačica u pekari pa do nekih drugih poslova. Svi prema svom poslušanju moramo da budemo ozbiljni, pod broj jedan. Bilo
da je to moje poslušanje, ovo koje sam do sada bio iguman manastira, bilo, kao što rekao ste, to prodavačice, bilo da je predsjednik države, bilo da je to pomazanik Boži, car ili kralj, svi imamo svoje poslušanje. Episkop, to je poslušanje. Zato u Rusiji nije retka pojava da episkop, kad ostari, piše pismo sinodu, zahvali se, daje ostavku, prima veliku skimu i kaže ja ne mogu više da upravljam eparhijom, a to mi je bilo poslušanje dok sam mogao. Tako da svaki čovek, poslušanje možda se prevede i drugačije. To ti je biti saradnik Božije. Svako na svom poslušanju mora da to prinese da bude saradnik Božije, da on prvo odgovara Gospodu za to poslušanje. Pa onda duhovniku, igumanu, i već kako iguman je obično i duhovnik, i episkopu, ali on je pre svega saradnik Božji. On u tom svom poslušanju mora imati takvu odgovornost da kroz to poslušanje jača njegova duhovna sloboda. E, to je smisao poslušanja. Ne sme čoveku, ako dobije neko poslušanje veliko, značajno, da mu to bude dušegupka, nego mora da shvati da treba da da odgovor Gospodu za to svoje poslušanje. I eto, ako tako budemo shvatali, a tako su shvatali naši divni arhijepiskopi, Sava prvi, drugi, treći, Danilo prvi, drugi, da ne ređam, svako je to shvatao kao poslušanje i bili su zaista saradnici Božji na njivi Gospodnje. Pa eto da i mi to budemo i svi drugi na svojim poslušanjima. Oče Alekseje, kako je ovo poslednji intervju vas kao arhimandrita, s obzirom da ćete uskoro biti hirotonisani rukom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija u hramu Svetog Save, ja ću vas zamoliti da jednom kratkom duhovnom poukom posavetujete naše gledalce. Teško je svojim rečima bilo šta reći, jer ja nisam na tom duhovnom nivou da mogu tako nešto da posavetujem, ali ću ponoviti reči svetog apostola evanđelista Jovana, koji je u dubokoj starosti i pre smrt govorio svojoj deci: ljubite jedni druge, jer to su Hristove reči. I ako vas neko pita koga poštujete, kažite: poštujemo ljubav jer je Bog ljubav i klanjamo se ljubav jer je Bog ljubav. Eto, da mi ljubimo jedni druge, jer tu ne gubimo. A sve drugo što pokušavamo, bojim se da ćemo izgubiti. I ako budemo ljubili jedni druge i videli u licu brata svoga Hristov lik, onda ćemo moći da volimo i Gospoda. Drugačije ne može, jer, kaže, laža je koji govori da će da ljubi Boga, a mrzi na brata svoga. Kako može voljeti Boga koga ne vidi, a mrzi brata svoga koga vidi? Znači, da vidimo u licu brata svoga Hristov lik. Ako ne možemo ništa da mu pomognemo, bar da mu se iskreno osmehnemo. Eto, to želim svima i sebi do kraja života moga da bude tako. Oče Alekseje, u ime svih članova redakcije Hram, hvala vam što ste izdvojili vreme i želimo vam da narednih godina i decenija, ako Bog da, svojim omoforom molitveno, duhovno zastupate sav pravoslavni rod i da vam Gospod da zdravlja, da poživite dugo i da svojim primjerom budete duhovni putevoditelj za mnoge, kako i klirike, tako i za laike. Da Gospod da snage i vašim molitvama neka tako bude, jer ja to sam neću moći. Amin. Amin Bože. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji, živi i zdravi bili. Svako dobro od Vaskrslog Gospoda.